Dobro jutro, Dunja, tebi i svim našim gledocima. Mi smo u prelepom ambijentu parka na Kaleu. Danas meteorolozi najavljuju temperaturu i do 39 stepeni. Ovakve površine su zaista melem za dušu. Nada Avžner, izvršni direktor sa nama. Direktorka, dobro jutro. Hvala što govorite za naš program. Dobro jutro vama i slušalcima svakako. Eto, ovi cvetni zasadi, ovo zelenilo, ja kažem, zaista melem za dušu, letnja sezona, mnogo posla, znam da imate i onaj problem sa manjkom radnika, takva je trenutno situacija, ali se zaista borite sa svim tim. Svakako, lepo ste primetili i to je zaista velika istina. Protekla dva meseca, maj i juni, su karakteristični po tome što je to period kada vegetacija naprosto fantastična buja u svakom pogledu. I nama je prioritet upravo zbog toga u prošlom periodu bio sveden na košenje travnjaka. Znači, jednostavno smo morali da najveću pažnju i najveći akcenat bacimo na košenje, ima dosta zelenih površina, a vegetacija čini čuda i kiše i sunce i sve to. Evo, sad je malo drugačije vreme, sad su temperature već toliko velike da se prirodno smanjuje taj tip intenziteta samog vegetativnog procesa. I upravo zbog toga smo, pošto smo prekosili uglavnom sve zelene površine, bacili sad akcenat na intenzivno zalivanje. Zalivanje se vrši i danju i noću i u ranjim jutarnjim satima. Parkova dosta velikih zelenih površina, dosta oko kompenzacionog bazena, znate da smo prošle godine zasadili veliki broj sadnica mladih. Zalivanje takođe vršimo cisternama i noći u ranim jutarnjim satima svakodnevno i iskreno se nadam da će se sadnice primiti. Ima 1% koji je osušen, ali mislim da to nije zbog nezalivanja, nego da su nespremne došle, tako ćemo to reklamirati. U jesen ćemo zameniti sve suve sadnice ukoliko ih još bude. U parkovima se dešavaju, znači, uobičajeni vrtlarski poslovi vezani za orezivanje i oblikovanje samog rastinja, znači ove kišobranaste, žalosne forme bresta, žalosnog duda i ostalih. Treba oblikovati s vremena na vreme, kao i živu ogradu, kao i šiblje četinarsko i lišćarsko gde postoji. Naravno, prihrana cvetnih leja, dopuna rasada, plevljenje, prašenje, zaštita i prskanje od raznih štetočina, od vaši i od bolesti. Pratimo situaciju, već smo nekoliko tretmana imali prilike da završimo. I to bi bilo otprilike ono što se kaže u letnjem periodu. Šta je najvažnije? Najvažnije je, znači, održavati cvetni rasad, održavati zelene površine zalivanjem, prihranom. I eto, to je eventualno zamena posle nekog cvetnog rasada. Ovo je sad više prolećni nego letnji rasad, a letnji nam stiže. To su verovatno one lepe hrizanteme koje dugo i raskošno traju do kasnijih jesenjih mrazeva, pa ćemo o tom potom. Kane treba već da budu i tekako za desetak dana bi trebalo da počnu da cvetu i onda ćete imati baš nešto što se zove buket u samoj zelenoj površini sa prelepim efektom, naravno, nadam se. Radi se sistematski. U petak smo vas zvali, naravno imali ste mnogo posla, mnogo radnika tokom jutra na gradskom trgu, sve očišćeno, porezano drveće, zaliveno i nakon pola sata se nije ni primetilo da je tu neko radio. To je ono što je, eto, ja kažem, odlika i velikih gradova, tako treba raditi. Pa, znate kako, mi smo, ja se nadam, profesionalno obavljamo svoj deo posla i mislim da svake godine postoje mogućnosti i naše želje i trud da nam parkovi budu lepši, da nam budu sređeni, da budu oblikovani, da budu koncipirani, da svake godine bar po jednu zelenu površinu temeljno rekonstruišemo, kao što je, na primjer, ove godine bio park Železnička stanica, treba da se doradi park u Tijabar i Trg Republike. Znači, tu, znate kako to već ide. Tu su i staze od posebnog materijala, neka ograda od čvrstog materijala, potpuna izmena travnatih površina, formiranje novih cvetnih leja, dopuna nekim ukrasnim četinarima, lišćarima. Jedan deo od tog parka je ostao za jesen, ali je otprilike poprilično završeno ono što je osnova. Tako da se trudimo da svake godine zaista ovo što možemo da održavamo na najbolji mogući način,
kažem, veliki je problem što imamo zaista manjak radne snage, a kvalitet... Kako ljudi je, eto kvalitet, da i to kažemo... Pa, 15-ak radnika gradskog zelenila, eto, tu je i bolovanje, tu je i tako još nešto. Mehanizacija ne može ono što može ljudska ruka, to je činjenica, jer to su fini poslovi koji se zovu i plevljenje, prašenje, čačkanje, presađivanje i tako dalje, tu moraju zaista ruke da rade. A da smo već kod parkova, izvinjavam se što vam upadam u reč, planira suređenje još, kako sam čuo od vas, jedne površine u naselju Bari? Planira se u Senjaku. U Senjaku. U Senjaku, tu gde su ove nove zgrade, i tu bi trebalo sad ovih dana da počnemo sa navozom humusa i da se taj jedan prostor oplemeni. E sad, zaista bih bila jako srećna, kao i svi mi u Komunalcu, da postoje uslovi za prijem radne snage, da bi po meni svaki park imao jednog svog vrtlara, i onda bi to zaista bilo puno efekta i kvalitetno bi se odradilo. Ovako ipak ponekad kampanjski radimo, pa jedna ekipa ide s jedne strane grada, druga tamo negde, i na kraju krajeva svaka zelena površina traži svakodnevnu negu, između ostalog. U sve redovne poslove zaista treba pohvaliti angažovanje na takozvanim nekategorisanim površinama u pojedinim ulicama, vi ćete reći gde je sve rađeno, u pojedinim naseljima. Malo su, ja bih rekao, i građani razmaženi, niko neće da očisti ispred svoje kuće, ali ste se to trudili da pokosite te površine, da pomenemo neke od tih ulica. Da vam kažem najiskrenije, to su neke nekategorisane površine, znači nisu u programu zato što nisu parkovska struktura, niti skver, niti nešto drugo. To su jednostavno površine ispred kuća i zgrada, kao što je Takovska ulica koju smo danas završili sa košenjem. Znači ispred svake kuće postoji jedan zeleni tepih koji bi trebao da bude negovan i održavan, međutim to uglavnom građani ostavljaju da im to neko nekad uredi. I kad završimo popriličan obim posla ovde koji po programu moramo da radimo, onda mi definitivno imamo želju i na kraju krajeva, valjda je to profesionalna deformacija, da očistimo sve što treba i da bude to malo lepše, pa eto, napravimo onda tu jednu akciju i sve te nekategorisane površine, poput te Takovske ulice, pa onda u Tigrom naselju, starom, ima dosta levo i desno, pa ne znam, pa svuda gde vidite kod Maksija, tu gde god su zgrade, a nisu parkovska površina, nego su tu neka polja koja su uglavnom pod korovom, onda mi to štilkama radi, Kozaračka recimo, i tako još puno takvih ima, ali eto, ja se nadam da građani imaju zadovoljstvo da vide da je to mnogo lepše kad se na takav način, a malo mu treba vremena i energije, pa eto, bilo bi lepo da se priključe bar ispred svojih kuća da održavaju to što, eto, mi malo pomognemo koliko možemo, i bilo bi bolje, ali stvarno je nedostatak radne snage jedan najosnovniji problem s kojim se nosimo već duži period, i da vam kažem najiskrenije, dobro je što ovako postižemo da nekako održavamo taj neki kvalitet na koji smo navikli, a može mnogo bolje, verite mi. Verujem vam i hvala vam na ovom razgovoru. Eto, Dunja, na današnjih tropskih 38-39, čuvajte se sunca i koristite ove blagodeti koje Pirot ima, Kej u večernjim satima, ovaj park na Kaleu, ima tu još dosta zelenih površina. Naravno, čuvajte ono drveće koje je zasađeno. Ne lomite klupe, ne bacite kantice. Eto, kaže direktorka, ne lomite klupe, nemoj da bacate đubre, jednostavno svi moramo da se potrudimo da nam grad bude još lepši. Toliko za ovo jutro iz parka na Kaleu.